i pozitivni ljudi, dobrodošli u moj novi klip, Hristos se rodi, a mi ćemo danas da vidimo koliko je jaka ova petarda, znači tu sam palio, vi ste vidjeli, imao sam možda ostao ih, ali evo, sad mi ostalo sam možda, inače, ova treća je, jel te, iskorišćena na flaši. E sad, Nikola Čruković mi je predložio da ja uzmem plastiču flašu, da nekoliko bih da, jel te, ubacim u flašu, ali ta plastiča flaša bi se razlila samo od njene. Pa sam ja odlučio da gurem samo jednu ovu u metalnu flašu, koja je, jel te, tvrđi od obične limenke, znači ne možete rukom da zgušate to. Tako da je tvrđi materijal i sad ćete vidjeti koliko zapravo petarda razvoja. Ja palim ovu petardu. Znači... Okej, evo ga. Sad će da rokne. Evo ga. Ujebem ti su. Okej, flaša se raspala, jebote. Eno tamo. Evo, vidite koliko je jako ovo. Znači... Ovo je ostalo.